Od prazne livade do bašte koja vas hrani može proći samo 40 dana bez obzira što je jun mesec. Zato ću u današnjoj epizodi da vam pokažem kako da započnete svoju baštu u junu od početnih koraka. Kako da uslovite svoju gredicu, kako da postavite svoje tunele i gnezda, šta možete da uzgojite u junu, šta ne možete da uzgojite u junu, počevši od osnovnih životnih namirnica. Ukoliko imate presadu ili nemate presadu, baštu možete da postavite samo iz semena, a na kraju ćete dobiti i poklon, samu šemu, odnosno kombinaciju za gredicu koju možete postaviti istog dana i da berete 15 različitih kultura samo sa jedne gredice. Hajde da sada krenemo od početka, da vidimo od čega počinje baštovan koji trenutno nema niti jednu gredicu. Ja ću se postaviti u vašoj ulozi. Dakle, ja danas počinjem svoju baštu u junu. Prvo što radim jeste da se okrećem oko sebe i gledam koje resurse imam. Moji resursi su sve u okruženju. Grančice, šišarke za kabasti sloj, trava koja je pokošena. Vidite, ova trava koja je pokošena sada je seno. Lišće koje imam u okruženju. U šumici imam nekakve grančice, u voćnjaku imam i lišće i grančice. Dakle, najvažnija stvar je da u ovom trenutku imate jako mnogo vlastitog resursa. Na ovoj parceli želim da postavim svoje prve gredice u junu. Ono što ću uraditi jeste da osušim ovu travu, ona postaje moje seno koje je potrebno za uslojavanje i grabuljama da je sklonim sa strane. Izaberem jednu površinu na kojoj ću raditi parcelizaciju, da isparcelišem onoliko gredica koliko je potrebno meni. Dakle, najvažnija stvar je da prilagodite baštovanstvo vlastitom životu. Ako imate vremena za 3 gredice, radit ćete samo na 3 gredice i one će imati jaču dinamiku i puno hrane. A najjednostavniji način kada se već nalazite na pokošenoj parceli jeste da odmah pograbite seno, kao što sam sada odradila. Odmah stavite deblji sloj, nekih 20 cm sena i odmah oblikujete gredicu. U ovom slučaju možete ići bez kabastog sloja zato što stavljamo 20 cm ove pokošene trave koja je sada seno i vi ste oblikovali gredicu i idemo dalje na uslojavanje. Dakle, ja sam sada ovde dobila gredicu, prvi sloj koja menja i kabasti sloj. Dobila sam odmah staze, dakle neću raditi nekakav posao u višku. I gredica je obavezne širine 1,20 m, dužina do 4 metra maksimalno, to su te humane vrednosti. I ovo je sada meni prvi sloj za dalje uslojavanje. Kada je u pitanju staza, naredni permamodel treba da bude 50 cm od ovog permamodela. Dakle, odmah krenete sa sakupljanjem sena i kreiranjem novog permamodela ovde i tako možete odmah sakupljajući seno, odnosno travu koju ste pokosili, da napravite 3 permamodela, osnov za uslojavanje. To je minimalna širina staze, naravno možete da ostavite i stazu metar. Glavna staza uvek mora da bude metar, zato što vam tu prolaze i ručna kolica i recimo kosilica nekada i polazimo od toga da će u nizu biti nekoliko permamodela, a glavna staza ispred njih. Na kanalu postoje video materijali u kojima imate školske primere uslojavanja permamodela, pa se tu kreće od kabastog sloja gde sam spomenula sve te grančice ili nekakav kabasti materijal koji možete da iskoristite za dno. To je neka vrsta drenaža. Nakon toga ide sloj pokošene trave, pa 10 cm sena, stanjak 10 cm sena. Ali kao što vidite na terenu vi zaista možete da koristite ono što imate, možete da budete opušteni, vi ovde ne možete da napravite grešku, jer sve je ovo taj vaš organski materijal koji zapravo učestvuje u direktnom kompostiranju, jer permamodeli su direktni komposteri. Pogledajte, ja sam samo stavila 20 cm pokošene trave koja se sušila 3 dana i dakle ona je sada seno. I neću staviti kabasti sloj. To mi je najjednostavniji način jer prosto nalazim se na tom terenu i odmah radim uslojavanje. Sledeći sloj koji ću ovde da stavim jeste stajnjak. Stajnjak vam je neophodan, dakle on nema zamenu. Možete da kupite stajnjak, recimo od nekog domaćinstva, tu idu 3 lopate stajnjaka bilo kog na metar dužni ili da kupite granulirani stajnjak, bilo koji takođe, imate i od peradi, konjski, goveđi, svinjski, gde ćete staviti 3 šake, velike šake na 1 metar dužni. Nakon toga stavlja se 20 cm ovakve pokošene trave ili 10 cm sena
na ovaj permamodel, zalije se aktivatorom. Najjednostavniji aktivator je 100 grama šećera za 10 litara vode i na taj način vaš permamodel je odmah spreman za sadnju. Dakle, sada kad dovršim uslojavanje, ovaj permamodel je za nekih pola sata, možda čak i manje, odmah spreman za sadnju. Sada smo završili prvi korak, jer prvi korak jeste uslojavanje vašeg permamodela. Permamodel je uslojeno. Ono što je potrebno sada da pogledate jeste epizoda Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte, gde vam objašnjavam kako da pravite gnezda, tunele, šta je mešavina 3-2-1 i ono što vam je sada potrebno jeste seme ili presada i odmah možete da posadite svoju prvu baštu. Kada se započinje bašta u junu, možemo baštovane da podelimo na dve grupe. One koji imaju puno presade ili mogu lako da nabave presadu i one koji nemaju presade, već baštu mogu da započnu samo iz semena. Zapravo daću predlog i za jedne i za druge. Hajde da se pozabavimo sada najvažnijom temom, osnovnim životnim namirnicama. Osnovne životne namirnice su lukovi, crni beli luk, krompir, sve mahunarke i mrkva. Hajde da vidimo šta od toga možete, a šta ne možete da sejete u junu. Kada je u pitanju krompir, za razliku od zemljanih bašti, u permamodelima krompir možemo neograničeno da sadimo sve do septembra. Zapravo, zemljane gredice se ponašaju kao rerna i sada kada su visoke temperature, kada ubacite krtolu krompira, teško će vam niknuti zato što su visoke temperature u zemlji. Ali kada je u pitanju uzgoj u senu, odnosno u permamodelima, vi zaista neograničeno možete da sadite zato što imamo neki efekat hlađenja. Zapravo, krompir možete neograničeno da sadite u junu. To je osnovna životna namirnica. Savjetujem da izaberete neku sortu kraće vegetacije, ali ne možete sada baš da birate neki semenski krompir zato što ga nema u apotekama. Savjetujem da odete i kupite prvi krompir na pijaci ili u marketu, da ga malo naklijate ili birajte onaj koji je već klijao i njega posadite u vaše permamodele. Kada je u pitanju mrkva, nju možete neograničeno da sejete sve do kraja avgusta i dobijamo odlične rezultate, samo je potrebno malo je obilnije zalivati. To podrazumeva da je sejete na poseban način. Pre svega ćete staviti, kada napravite tunel sa mešavinom 3-2-1, zalijete tunel, stavite preko njega toalet papir. Zašto se stavlja toalet papir? Zato što ovo seme moramo intenzivnije da zalivamo zbog visokih temperatura, da nam seme ne bi otišlo duboko, zadržat će ga toalet papir. Preko toalet papira koji je vlažan, pospete seme, preko njega mešavinu 3-2-1, 1 cm visine i zalivate svaki dan. Ova mrkva je posejana pre 2 nedelje i posejana je između 2 paradajza. Najbolje od svega je što sada, ako imate recimo samo 3 gredice, jer je to prilagođeno vašem životu, mrkvu možete da posejete između paradajza. Paradajz ide na metar i na taj način efikasno koristite ovaj prostor. Sve mahunarke, uključujući i grašak i bob, još uvek možete da sejete. Pod tim mislim sve pasulje, niske boranije, soju, slanutak, sočivo, šta god želite, visoke, niske mahunarke. Sada je idealno vreme za njihovu setvu, jer zbog visokih temperatura i ako dobro zalivate, vi imate dovoljnu vlagu da one niču čak za nedelju dana. Kada je u pitanju grašak, samo ću dati savjet da to bude neka sorta kraće vegetacije, recimo idealno bi bilo da to bude mali provansalac. A kada su u pitanju lukovi, lukovi za staru berbu su počeli da se glaviče. Pa eto, imamo jednu malu vest za sve vas koji započinjete baštu u junu, za ove lukove ste zakasnili. Dakle, ne možete da posadite luk koji se glaviči, ali možete da posadite puno crnog luka za mladu berbu koje takođe možete da koristite za kuvanje, a njega možete ubaciti bilo kuda. Ali zato crni luk za mladu berbu možete neograničeno da posadite. Evo pogledajte, ja sam ga u 2 reda u gnezdo ubacila između 2 para paradajza. Dakle, ponovo kao kod mrkve iskoristila sam prostor između 2 para paradajza i taj prostor napunila crnim lukom za mladu berbu. I on je odličan za kuvanje, njega možete da koristite jednako kao luk za glavičenje. Dakle, ako ste zakasnili sa lukom za glavičenje, samo ćete povećati količinu luka za mladu berbu i dobijete istu količinu luka. Što se tiče belog luka, za njega ste zakasnili u junu jer on zaista ne podnosi visoke temperature. Možete ga posaditi, ali neće niknuti. Postoje još 4 kulture koje ne možete da sadite u junu. U pitanju su rotkvice, one će procvetati brzo, rukola, spanać i matovilac.
Sve ostalo bez ograničenja može da se sadi u junu. To su sve predkulture i dala sam vam savjet da ih posejete za kontinent već početkom marta. U pitanju su čuvari mesta glavnim kulturama i u berbi predkultura smo već od aprila. Sada se njihova berba završava, sada ubacujemo glavne kulture, ali ako ih niste posejali sada, nemojte da vam bude žao zato što imamo jesenju zonu i idemo sa obilnom setvom tih kultura u jesen. U baštu ubacujemo kulture iz semena i iz presade. Vidite koliko se presade nalazi oko mene i ona čeka svoj trenutak za ubacivanje u baštu. Uveliko sam u presadnji, ali ovo vam pokazuje da smo mi po programu završili već nekoliko rasadnika. Različite klimatske zone, zapravo 3, planine, primorje i kontinent, su završile rasadnike od decembra meseca. Ali ako nemate kompletnu ovu presadu, ja ću vas podsjetiti da sada započinjemo sa majskim rasadnima. Majski rasadnik je obavezan rasadnik za zimsku zonu. Za kontinent se postavlja sada od 30. maja do 10. juna, za planine u junu, a za primorje u avgustu. U avgustu imaju spojeni taj majski i julski rasadnik. To su tematski rasadnici. Dakle, ako nemate ništa od presade, sada ću vam pokazati šta sve možete da uzgojite iz semena, jer baštu bukvalno možete da dignete iz semena, ali je mnogo važno da znate šta obavezno u baštu ide kao presada. Obavezno idu paprike, kupusarice, patliđani, paradajz, praziluk, a sve ostalo možete da radite i u direktnoj setvi. Zapravo i lubenice su mnogo bolje rezultate daju iz presade, a ne iz semena, ali klima se promenila, imamo zaista dugačku jesen, pa slobodno i njih uzgojite u direktnoj setvi iz semena. Vratili smo se na početak, na ovu poziciju gde ja započinjem uslojavanje svoje gredice. Dakle, danas je uslojim, danas radim setvu. Polazim od toga da nemam niti jednu presadu, sve želim da odradim iz semena. Pa evo, malo pre ste videli da možete da krompir posadite, odmah krompir na travi možete da posadite pored, a ja ću vam pokazati jedan predlog gredice koju možete odmah, znači u ovih pola sata, da vrlo jednostavno posejete iz semena. Evo pogledajte, ovo je jedna gredica na kojoj imate bukvalno sve ono što vam je potrebno. Pojasnit ću vam. Na prvih 30 cm, evo to bi na ovoj gredici bilo otprilike ova površina, odvojite i na središnjem delu ćete raditi setvu gnezda. Ovdje vam mogu stati 2 gnezda za tikvice, ubacujete po 2 semena. Idemo sada na ovih poslednjih 30 cm i to vam se na ovoj gredici nalazi ovdje na kraju. Dakle, kad završite uslojavanje, ovo je samo početni sloj, podelite ovaj deo 30 cm na 2 dela i u prvi deo, ovaj vanjski deo, napravite 4 gnezda, ubacujete po 2 zrna kukuruza, možete bilo koji kukuruz. Ako želite da bude nosač, mora da bude neki krupniji kukuruz, ali sada u junu to zapravo nije bitno. I u prvom delu, dakle u unutrašnjem delu, napravite još 4 gnezde, ubacujete po 6 semena visoke boranije ili visokog pasulja. Sada nam je ostala setva po dužini. Ovdje nam ide niska boranija, na 30 cm radite gnezda, napunite mešavinom 3-2-1, ubacujete po 6 semena niske boranije. Može da bude i niski pasulj. Ispred ćete raditi tunel za mrkvu. Dakle, radi se tunel dubine 10 cm do 15, napuni mešavinom 3-2-1. Objasnila sam malo pre kako ćete posijeti mrkvu i radite setvu mrkve. Ispred njega ćete raditi gnezda za cveklu i ovdje sam pored ubacila peršun u zagradi zato što radite jedno gnezdo za cveklu gde ubacujete po 5 semena cvekle, pa onda na 20 cm jedno gnezdo gde ubacujete po 20 semena peršuna i tako redom dobijete 2 kulture u jednom gnezdu. Ovdje imamo salatu i mladi luk, isti je princip. Zapravo radite jedno gnezdo gde se ubacuje nekih 10 semena salate i pored toga na 20 cm jedno gnezdo gde ide po 8 lučica crnog luka i tako naizmenično do kraja. I na kraju imamo krastavac i blitvu. Za krastavac će vam trebati mreža. Mrežu stavljate kasnije kada nikne krastavac. Dakle, na 30 cm pravite gnezdo, ubacujete po 2 semena krastavca, a između njih ćete praviti po jedno gnezdo gde ćete ubacivati po 4 do 5 semena blitve i
tu će ostati po jedna sadnica blitve. Blitvu ćete imati da ubacujete svuda po bašti, ali zapravo je bitno da imate dve kulture u jednom redu. Sideratno cveće, amarant, cinija, neven, suncokret, radite iz semena, napravite po jedno gnezdo, ubacujete po 3-4 semena ovih kultura. Dakle, na ovaj način imate gredicu sa mnogo kultura, biljke se međusobno podržavaju i međusobno štite. Recimo ovdje imate tikvice koje su zaštićene od strane cinije amaranta. Amarant i suncokret su tu da vam sačuvaju baštu od upadašnjih uticaja zato što učestvuju u fitoremedijaciji. Niska boranija i visoka boranija čuvaju krastavac od grinja, suncokret sa strane čuva krastavac takođe od grinje, crvenog pauka, a i sprečava da vam krastavac bude gorak. Dakle, ovo je samo primer kako se biljke međusobno čuvaju, a i sama činjenica da imate mnogo više kultura na samo jednoj gredici. Pazite, vi ovdje berete mnogo glavnih kultura. Boraniju, tikvice, krastavac na jednoj gredici. Imate salatu i mladi luk. Dakle, u jednom redu već imate dve kulture. Na ovaj način čovjek koji je zauzet može i sa 3 gredice, koje recimo po ovom principu organizuje, da ima obilnu berbu za svoju porodicu. Napravite 3 ovakve gredice, dodate još 2 gredice krompira, samo ga posadite na travnjaku i već imate veliku baštu. I da ne zaboravite, sve što sam vam malo pre rekla se uzgaja iz semena i ako tome dodate onaj krompir na početku same epizode gdje sam vam pričala da odete na pijacu i market da kupite recimo krompira da ga posadite, sve ste na jednostavan način uzgojili bez presade. A ako imate presade, onda imate zaista veliki spektar kombinacija. Ubacujete paprike, paradajze, patliđane, kupusarice, praziluk i sve ostale kulture koje se moraju uzgojiti iz presade i imate širok spektar kombinacije. Pogledajte, ovo je prolećno-letnja zona koja je urađena uglavnom u potpunosti iz presade. Ovdje imate kombinacije paradajza, paprika, patliđan, praziluk, kombinacija sa đumbirom, kombinacija sa visokom boranijom. Zapravo, na našem YouTube kanalu imate jako mnogo kombinacija za ovakve gredice gdje možete da ubacite presadu. Ono što je lakoća kada je u pitanju uzgoj iz presade jeste što se koriste samo gnezda. Dakle, ovdje vam nisu potrebni tuneli, već napravite gnezdo, mešavina 3-2-1, ubacite sadnicu, paradajz se sadi u paru, paprika se sadi u paru, patliđan se sadi pojedinačno kao i praziluk, dok se sve ostale tikvenjače, krastavac, dinje, lubenice, tikve sade u paru, tikvice obavezno moraju ostati pojedinačno. Zapravo baštu možete da započnete u junu, u julu, u avgustu. Nema ograničenja i imat ćete berbu sigurno i to obilnu do kraja godine. Sve ovo što sam danas govorila odnosi se na sve klimatske zone. Klima se prilično promenila. Danas nemamo neku veliku razliku između baštovanstva na primorju, planinama i kontinentu, jer preko leta svi imamo jako visoke temperature. Nekada kada sam počela se bavim baštovanstvom, nismo imali ovako ekstremno visoke temperature već krajem maja, kao što je sada 30 stepeni, tako da se i mi i bašta, a pre svega biljke, prilagođavamo na te klimatske promene. Dakle, hajde da i mi budemo ti baštovani u tranziciji i da se prilagodimo svemu tome i da baštu pokrenemo onda kada to nama odgovara ili onda kada imamo želju da je pokrenemo. Svi mi sada moramo obilnije da zalivamo svoje biljke zato što su visoke temperature. Nadam se da vam je ova epizoda bila korisna. Do naredne epizode vas pozdravljam.